Ne, stvarno je... Vidi kako je lepo, brate, zadnja strana. Pogledaj, lepa strana bi sad... Nemoj ti da gledaš, nemoj ti da gledaš. Pogledaj, brate. Pogledaj kako se sija, opro ga je, brat. Brate, brate. Ajde, brate. Nemoj da bacu sa... Jevo ti je moguće, alo? Kakav prank! Sabraćajno, to mi treba, brat. Eno ga piši. Joj, stvorio sam se treba pogledao. A ogrebo si ga, brate. Jevo te ludilo. Nerealno. Šta kaže, ajde tebe urim custom patike, neki dobar kao i čovjek. Ne mogu, brate, ne nosim ja ove Air Force, to vidite, brate. Auuu. Svi ogrebo. No što ja nisam znao za ovo. Ovo si ogrebo. Vidi, je li ogrebo ovo? Je li ovo stvarno? To nije bilo pre. Je li moguće da si ogrebo? Si ogrebo, stvarno ili sad trolaš? Ti si stvarno ogrebo. Je ovo prank? Prank je. A ti si ogrebo. Ne seri. Ti ogrebo. Ne, ovo nisam ja uradio, sigurno. To si ti, brate, nisi imao ni jednu liniju. Kako ovo? A kako to, brat? Oceni da mi da paraš, što si ovako izgrao? De, zakači na balkonu. Rupe i upado je stalno. Upao si u rupu, video, šta je ovo? Kako upao u rupu? Ovo je 6 metara. Koliko oceniš da pare? 250-300 eura, mora da se farba. Kako ga je pokazao? Kao hleb, buraz. Ga si luda, ovo 200 evra, ovo je sigurno 1500. Par si zakačio, snimi ovo. Brate, to si sjebao, ja nisam znao da si to sjebao. Kad je bre, ovo si mi uradio, buraz? Si mi odvalio pošteno auto, Ti ovo ogrebo? Nisam to ja. Nisam ja, majke mi. Kunem ti se u kevu rođenu da nisam ja. Možda slučajno. Možda je žao. Nemoj biti do kenju, šta lupaš? Evo, otplaćujem Meketov reket i za Lambo. Idemo još Bitcoina kova!